jer veče se neće samo upropastiti. Dobro veče, pošteni gledaoci, pardon, poštovani gledaoci, neću da sređam danas, pošten isto što i lud. Dobrodošli u AMG Show. Imate sigurno sad više razloga da ostanete uz ovaj program, jer sa moje desne strane mi Srbije, Marija Ćetković. Dobro veče. Dobro veče, čestitam. Hvala. Nešto kasnije ćemo se osvrnuti na sam izbor, a ako mi je lepo da nas gledam, jer smo kao onaj par sa torte, kad je svadba pa mlade mladoženja. Kad se onako stave, pa se od marcipana mogu da se pojedu i moram da ti kažem da ti jako lep taj sako. Hvala i tebi. Hoćeš da se zamenimo? Kasno. Malo kasno. Šta? Ta nisi se upecala na moju foru. Čija je kreacija taj sako? Martini Vesto, Boško Jakovljević. Hvala ti, Boško. Mislio si na sve detalje kad si je oblačio. Na svim ostalim televizijama i emisijama imate realne vesti koje su obeležile proteklu nedelju i nama je iskreno muka od toga. Zato ćemo se mi baviti onim vestima koje meni zaista stalno upadaju u oči, koje su na svim portalima, a to su nebitne vesti. Ja sam prosto šokiran šta sve dobija prostor u novinama, naročito na portalima. Pa smo mi napravili jednu malu top listu najnebitnijih nebitnih vesti. Ali pre svega toga, u susret dolasku Vladimira Putina, jedan video moramo da pogledamo. Pogledamo taj snimak Suzane Mančić, ne brinite, pristojan snimak Suzane Mančić. Izvoli. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Mr. President Vladimir, happy birthday to you. Ne bih ništa dodao, nadam se samo da Putin neće odustati posle ovoga od posete Srbiji. Šteta, to bi bio veliki gubitak za nas. No, idemo dalje. Ide top lista najnebitnijih nebitnih stvari. Marija, i ti verovatno to čitaš po novinama svaki dan. Evo ovako, peto mesto. Ja samo imam jedan mali podsjetnik ovde. Novi rad silikonskih starleta. Mimi Oro kaže, blondi ne vredi ni 5 eura. Svaki komentar je realno na ovo suvišan. Mimi Oro i blondi. Ne trebaju nam ratovi u ova vremena. Jer na ovaj rat se lepi rat na mestu broj 4. Vlado Georgijev zaratio s parking servisom. Eto, na sve strane rat. Vlado voli da ratuje, naročito sa novinarima, naročito sa ekipom emisije Paparazzo Love je bio u ratu. Za njega se može reći da je stvarno ratni veteran, ali zaratiti sa parking servisom. Hej čovječe, pa ko je državu pobedio? Hej, pa moraju se opet sa mnom pozabaviti pitanjima o miru u svetu. Je li tako? Moram im pomoći. Ja tebe moram, molim te pitati posle o miru u svetu, jer to je za mene uvek jako važno pitanje. Ovo, zapamti to, bravo. Mesto broj 3. Ava Karabatić piše autobiografiju. Verovatno će tu korice biti same deblje od sadržaja, i to iako nisu tvrd povez, ali u njenom slučaju možda je to biografija njenog automobila. Možda ona to tako skapira. Vidjet ćemo. Mesto broj 2. Polugola Stanija vozila rolere. Ova vest, možda, ne znam, Marija, složit ćeš sa mnom, ima smisla, zato što za razliku od ostalih vesti gde je Stanija, ovde nije gola, nego je polugola. Tako da je otprilike ovo vest koja ima neku svoju. I ubedljivo prvo mesto nebitnih vesti u našoj zemlji. Najnebitnija nebitna vest je Dejana Živković uslikala selfi u hotelskoj sobi. Znači, Dejana, majke mi, čestitam ti od srca, jer zaista objaviti da je slikala selfi u hotelskoj sobi je vrhunac novinarstva i zaista je jako važno da bi mi nastavili dan normalno. Marija, šta ti kažeš na ove vesti? Je li ovo u redu? Fantastično. Fantastično. E, sad ja treba lepo da pitam, evo sad mogu ti pustim ruku, znam, na silu sam ti uzeo ruku. Kako je bilo na izboru? Na izboru je bilo fantastično, uzbuđeno. I drago mi je što sam odnela titulu najlepše Srpkinje. Dobro, ja znam da ti sad tu krunu nećeš nositi gde god da ideš. Ne. Samo kad idem da spavam, pa onda stavim dok odgovaram obožavacima. Jel' tako? Ok, odakle si ti? Ja sam iz Feketića, poznatog. Onda je jasno da nije malo premijer pomogao kao prvog mesta. Hvala mu na tome. Evo javno ovako da mu se zahvalim. Dobro, jesi očekivala da ćeš da budeš najlepša Srpkinja? Pa iskreno ti kažem, prijavila sam se zato što sam ovo želela, bez lažne skromnosti. I... Dobro. Jesi očekivala ga potajno da ćeš možda... Očekivala sam, kao i svaka devojka. Aha. Ti si student ekonomije? Da, ekonomskog fakulteta u Novom Sadu. Znači državni fakultet. Državni fakultet. Upisat ću, pored
sada ekonomskog fakulteta, upisat ću i R&B college, gde nam je misiju kompanija dodelila stipendije i hvala im na tome. Želim da radim na svom. Jel tamo svi moraju da slušaju R&B? Ok, samo najbolji studenti, u redu? Samo najbolji. I naravno na izgledu i po meni je najbitnija duhovna lepota. I ono, ta unutrašnja lepota, energija koju žena imituje. Pa šteta što nemam i mis unutrašnja lepota, jer bi ja verovatno bar bio druga pratilja, ali to, nažalost, ne postoji. Interesuje još jedna stvar sad preoštepe. Kad se organizuje mis univerzum, je li još neka planeta šalje predstavnike ili samo Zemlja? Jer na Miss Univerzumu ne učestvuje niko drugi sem nas. Morat ćemo to zajedno saznati. Molim te da se to raspitamo. E, mir u svetu. Zašto uvijek misli se pričaju o miru u svetu? Pa, sad ću ti nešto reći. Ako političari i predsjednici ne mogu da uspostave mir u svetu, ne može ni jedna najobičnija misica Srbije, ali možemo da širimo ljubav i dobrotu i toplinu. To svakako. To svakako. To svakako. Dobro, ja ti želim da nas predstavljaš u najboljem mogućem svetlu. Želim ti što je moguće bolji plasman, ali ti pre svega želim da se lepo provedeš, da stekaš nova prijateljstva i da napreduješ u karijeri, u svemu. Hvala ti. Želim da poručim da kad ne verujemo u nemoguće, nećemo uspeti. Eto, lepa poruka. To je moj motiv za Miss World 2015. godine. Ok, mi ti držimo palčeve, svaka čast. E, imamo sada da vidimo jedan snimak do kog sam ja došao ekskluzivno. Zašto su se usporili i zašto kasne radovi na koridoru 10? Ovaj snimak do sad još niko nije video i zašto to toliko dugo traje. Ali pre nego što pogledate taj snimak, moram ipak predstaviti naše sponzore. Generalni sponsor našeg programa jeste elektronska cigareta Inhalika, da od poroka ostane samo navika, ali imamo i fantastičan pul sponzora Bojana. Dobroveče, izvoli. Dobroveče, prolepšao si se pored mesice, to moram da ti kažem. Deluje na tebe baš kako treba. Prijatelji naše emisije, voda diva, voda iz srca Durmitora. Sa nama je i tržni centar Big u Novom Sadu i u tržnom centru Big 19. oktobra. Gostuje Goca Tržan, besplatan koncert za sve posetioce, tako da izvolite. Sa nama je od ove emisije i Afrička šljiva. Jača mušku potenciju, reguliše i popravlja funkciju prostate. Afrička šljiva ne pada. Super Kolagen Plus C je također naš sponsor. Lepota i večna mladost u tableti. Za lepšu kožu, kosu i nokte, direktno iz Amerike, sada dostupan i vama u svim apotekama. I novi sponsor, mini pomoranđa za mršavljenje, o kojima ćete više čuti kasnije od Ognjena. Toliko. Tako je, znači čućete još ovi sponsorima, svi su fantastični, čak sam ja krenuo sa mini pomoranđom, a da sam mislio da je mini za žene, a Miki za muškarce, glupa fora, ali stvarno kažu da rade i da pokazuju rezultate. Mini pomoranđa, jedna dnevno dovoljna, ljudi. A sad za tebe jedna proba pre nego što ide snimak Koridora 10. Sad kad se budeš našao tom izboru za mis, izađe neki koji će pokušati da bude kao zanimljiv, ja ću sad tebi ispričati jedan vic i ti samo bar napravi facu da ti je kao malo simpa i smešno. Evo ovako. Berane, čas engleskog. Učiteljica diže jednog malog i kažemo: What's your name? Kaže on: My name Milo. Pa majka mu stara, a gdje ti je iz? Jojo, prostite učiteljice. My name Milo iz Berane. Idemo na koridor 10. Marija, hvala ti. Hvala. Just watch this. I'm recording it, it's that good. Jake, he's filling up the wheel there. In this blaring day sand. No way!